Veliki pozdrav svima i dobrodošli u verovatno poslednji video ove godine, poslednji vlog ove godine, ali vlogžić traje do 7. januara. Dakle, na kraju smo 2019. i iskoristio bih priliku da kažem par reči o nečemu za što mislim da postoje kompetentniji ljudi od mene da komentarišu, ali sam našao za shodno, budući da je to bilo deo mojih interesovanja ove godine, da kažem par reči o tome. Dakle, danas ćemo da govorimo o dve najbolje knjige koje sam pročitao u 2019. godini i mogu da kažem da su to interesantno, ali obe knjige su dela domaćih autora, što je pohvalno, i reći ću za jedno da je iz 2019. to jest iz ove godine, druga je od prošle godine, ako gledate 2020. onda je od pretprošle, iz 2018. ali mislim da zavređuje posebnu pažnju. Ne posebno, ali mislim da zavređuje pažnju. Prvo, najbolja knjiga koju sam pročitao ove godine, Deca zla od Miodraga Majića. Ovu knjigu su mi preporučili neki prijatelji koji su bili oduševljeni knjigom i mislim, ja sam slušao dosta u sudija Majić je gostovao. Sad, da, valjda napomenuti da je Miodrag Majić sudija apelacionog suda i da je ovo njegovo prvo delo, prva knjiga, ali ako se po jutru dan poznaje, ja jedva čekam i drugu, nadam se i treću i 10. knjigu, zato što Deca zla od prve stranice pa do poslednje su mi bili nisu mi ispuštili knjigu iz ruke. U pitanju je nešto što nije često u našoj literaturi, a to je krimi roman. Mislim, nije da nije često, ali mislim da je ovo delo jako dobro napisano. Mislim da možda parira najboljim svetskim krimi romanima. Pre svega zato što je priča je razumljiva, izuzetno razumljiva i pitka, iz prostog razloga što je smeštena je radnja kod nas i svi likovi su jako dobro razrađeni i tako vam se može činiti kao da se radnja dešava tu oko vas, da je izuzetno stvarno. Volim domaće romane zato što, evo, na primjer u ovom su u pitanju Nikola, Dragan i tako neka svakodnevna imena, komšije, imam Nikolu, imam Dragana komšiju, tako da, nešto malo o knjizi, znači, kao što sam rekao, u pitanju je krimi roman, u središtu dešavanja je jedno svirepo ubistvo i tu sad ima puno intriga zato što je u pitanju ubistvo jednog političara. Nije sve onako kako vam se čini, znači knjiga će vas držat će vam pažnju, ima toliko preokreta. Mislite da ste nešto shvatili, da će se možda nešto nekako desiti, vi shvatite da to nije tako, da neću da vam otkrivam, toplo vam preporučujem da pročitate ovu knjigu sad za vreme praznika, što najviše vremena za vreme praznika. Nećete se pokajati, znači topla preporuka Deca zla, Miša Majić. To je najbolja knjiga u 2019. godini, po mom skromnom mišljenju. A druga knjiga o kojoj ćemo pričati, koja je meni ove godine zaokupila pažnju, koja mi je ostala u sećanju, jeste knjiga koja je izašla 2018. godine, međutim ja sam je tek ove godine nabavio, pročitao, i u pitanju je knjiga Ja, tajkun gospodina Miroslava Miškovića. Ja znam da postoji puno predrasuda o gospodinu Miškoviću i zato nije loše uzeti knjigu i pročitati nešto više o liku i delu gospodina Miškovića, o filozofiji koja stoji iza najbolje
firme na ovim prostorima, najpoznatije firme na ovim prostorima. Ja sam lično bio deo Delte kroz Delta osiguranje, Delta Generali, sada Generali osiguranje. I mogu da kažem da je to ma šta ljudi mislili, kako percepciju imali o svemu tome. To je jedna izuzetno organizovana kompanija i zato mislim da nije loše učiti i od najboljih u svom poslu. Dakle, ovo, kako kažu, ovo je jedna autobiografija u formi ekonomskog trilera. Ja volim trilere, volim krimi romane, volim takvu vrstu literature. Uz sve ovo ja bih dodao da je ovo jedan ekonomski udžbenik, kratak ekonomski udžbenik kako treba razmišljati, kako treba poslovati, zato što mislim da treba učiti od najboljih. Topla preporuka da pročitate i Ja tajkun uz Decu zla Mišmajića. I jedan veliki pozdrav za sve moje kolege, sada prijatelje iz Delta Generalija, hashtag Generalija bebe, značite ko ste, da. Toliko o tome, htio sam samo ukratko da kažem par stvari o knjigama koje su po meni ostavile utisak na mene u 2019. Vidimo se. Da, malo lokal patriotizma nije na odmet. Ukoliko vam se svidio ovaj video, vi ne zaboravite da ga lajkujete, znači mi ukoliko se pretplatite na moj kanal. Da, gledamo se